Pozdrav dragi moji, dobar dan. Kanal Bakine kuhinje, dobrodošli. Danas ćemo ići malo da se igramo sa testom, malo da da vam pokažem kako najbolje i najlakše možete razvući testo i napraviti jednu domaću pitu, znači sa razvučenim korama. Nije ništa teško za vas mlade, međutim moje se kičme malo da ja to izbjegavam da radim zbog kičme, jer moram biti savijena nad stolom, a taj položaj mi uopšte ne odgovara. Posle toga ja ću da osjetim, nećete vi. Ali dobro, evo, žrtvovat ću se, napravit ću to i da vidimo šta nam je potrebno za to, za to testo i za sve to. Za to vam je potrebno 450 g brašna i 300 ml vode. Voda mora biti mlaka i soli. Znači, to je sve što nam je potrebno. Potrebno nam je malo ulja koje ćemo premazati testo, dva jaja, malo praška za pecivo i sir. Ja ću ovog puta praviti sa sirom, znači navde može biti sladak, slan, kako god želite. Ja ću isključivo sir, znači i jaja. Možda dodam malo mlijeka. Eto, to je, znači sve, samo nisam stavila ulje. E, to će biti, znači, sipamo u vanglicu 450 g brašna i sipate 300 ml vode. Od 250 do 300 ml vode, ali 300 ml je najbolje. Znači, zamislite da testo bude baš glatko i onda ga ostavite jedno 30 minuta pokriveno sa nekom folijom i kesom, neko stoji i onda krećemo dalje. E, znači ja sam sad ispričala taj prvi deo, evo sad ćemo to, ja ću sad to zamesiti, pa ćemo to staviti da stoji, pa onda krećemo dalje. Družite se danas sa vašom bakom, ja malo teško dišem, ali nadam se da ću nešto mi duši, a da ću izdržati i napraviti i ove recepte i to vam pokazati. Krećemo. Šta ide dalje? Kecljica, okostruga. Aha. Mislite da ću zaboraviti? Ne mogu da zaboravim kad ja to odmah. A kuvamo kafu sa kecljicom, a? Strašni ste, saista. Minuta i sad idemo da ga razlačimo. Najprije ćemo razvući sredinu, znači što više možemo od sredine, pa nadalje. Posle krećemo krajeve, znači važno je da smo sredinu razvuki da nam ona ne bude debela. I sad krećemo od krajeva. Idemo redom. Slobodno, ako je testo dobro ostajalo, ništa neće da mu fali. Slobodno ga razlačite, ono je kao žvak.
napakujete. Što mi je oštar nož. Kaže, oštar ti nož kao babini zubi. E, a baba nema sirote zube, nego nosi veštake. Tako? To mi je burek. A? Sad ćemo da ga izvadimo. Daćemo jedan tanjirić.